Minut za svetu Božju reč, prva saborna poslanica svetog apostola Petra, od 6. stiha pa nadalje. Kojemu radujte se, premda ste sada malo gde je potrebno žalosni u različitim napastima, iskušenjima. Da se kušanje vaše vere, mnogo vrednije od zlata, propadljivog koje se kuša ognjem nađe na hvalu i čast i slavu kada se pokaže Jaša Hamašijah, kojega ne videvši ljubite i kojega sad ne gledajući, no verujući ga radujete se radošću neiskazanom i proslavljenom, primajući kraj svoje vere spasenje dušama, koje spasenje tražiše i ispitaše za nje proroci koji za vašu blagodat prorekoše, ispitujući u kakvo ili u koje vreme javljaše duh Hristov u njima, napred svedočeći za Hristove muke i za slave potom. Dakle, Petar želi da kaže da se kušanje vaše vere mnogo vrednije od zlata, propadljivoga koje se kuša ognjem, nađe na hvalu i čast i slavu kada se pokaže Hristos. Svako ko veruje u Boga, njegova vera će biti kušana, kako kaže apostol Petar, ognjem, dakle, da se nađe na hvalu i čast i slavu kada se pokaže Hristos. I kaže, kojega ne videvši ljubite, mi nismo vidjeli Hrista, ali ga volimo, kojega sada ne gledajući, no verujući ga, radujete se radošću neiskazanom i proslavljenom. Mi ga nismo vidjeli, ali se radujemo radošću neiskazanom. I svako ko veruje u Hrista je iskusio tu neiskazanu radost. To je nešto što apsolutno ne može da se uporedi s ničim zemaljskim. Primajući kraj svoje vere spasenje dušama, jer dobijamo kroz Hrista, kroz veru u njega spasenje dušama, koje spasenje tražiše i ispitivaše za nje proroci u stara vremena, koji za vašu blagodat prorekoše, ispitujući u kakvo ili u koje vreme javljaše duh Hamašije u njima, napred svedočeći za Hristove muke i za slave potom. I tu ćemo stati sa 11. stihom. Dakle, vera je nešto što će biti iskušano. Vera nam daje veliku radost prema Bogu, prema njegovoj reči, prema njegovoj istini. I tu istinu o Hristu su ispitivali proroci nadahnuti duhom. Oni su zapisali da se mi radujemo u Hristu i da imamo tu nadu u večni život koji nam je obezbeđen kroz Hamašiju, kroz spasitelja, pomazanika Božjega koji je sišao u naš svet da nam daruje večni život. I neka nas Bog sve blagoslovi da naša vera kada se kuša, koja je mnogo dragocenija od zlata ofirskoga, da nam bude na spasenje i na radost, a ne na neverovanje i otpadništvo od Hrista, nego da se održimo i ostanemo na strani Hristovoj. Amin. Lep pozdrav svima.